Na bajkovit način prijemčiv za decu predškolskog i mlađeg školskog uzrasta, predstavom Tri praseta u saobraćaju, autori i glumci ukazuju na važnost pravilnog ponašanja u saobraćaju najmlađih učesnika. Ono što su istraživanja negde pokazala jeste to da upravo naša deca poseduju znanje i da se mnogo radi na tu temu, ali da ta znanja negde nisu funkcionalna, nažalost, tako da mi na sebe preuzimamo obavezu da sva ta njihova znanja prevedemo u funkcionalna i da ih negde pripremimo da kad krenu u prvi razred, sva ta stečena znanja mogu da iskoriste kao valjan temelj za nadogradnju znanja iz saobraćaja. Predstava je danas izvedena za decu iz vrtića Pčelica i Švrća. Predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije podržavaju primer i način na koji Šabačka predškolska ustanova učestvuje u formiranju saobraćajne kulture najmlađih. Imamo veoma važan i veliki zadatak da do 2020. godine nemamo poginule dece. Nažalost, i danas nam se dešavaju saobraćajne nezgode i na neki način smo svi krivi i odgovorni zbog toga. Naravno, državne institucije, opštinski organi, stručna javnost i roditelji su na velikom zadatku i ispitu da taj zadatak ispune i da svako da neki svoj doprinos. Predstava Tri praseta u saobraćaju edukativnog karaktera, prilagođena predškolcima, a sve u cilju zaštite dece najmlađih učesnika u saobraćaju.